Наша баня. Права оаза мира. Moderna ustanova socijalne zaštite za stara i odrasla lica. U raskošnom okruženju i prelepom ambijentu. Opremljena luksuznim smeštajem i najsavremenijom opremom. Najbolji uslovi da naši najmiliji provedu zlatno doba. Kvalitetno, spokojno, u druženju i uživanju. Stručno medicinsko osoblje pruža najviši nivo nege i kontinuiranu psihosocijalnu podršku u svakom trenutku. Kompletan tim je na raspolaganju svakom korisniku i prati sve njihove potrebe i želje. Pravi izbor za naše bake i deke. Naša banja. Neka i starost bude radost. Sreda je dan za krv u gradu Kraljevu, to već dobro znaju svi davaoci, a one koji izdvoje vreme i koji se ovog dana u nedelju odluče na ovaj humani čin treba posebno pohvaliti. Njima motiva ne nedostaje, već su zadovoljni samim tim što će nekome pomoći. Danas nam je 21. akcija po redu, mi po planu imamo i veći broj jedinica nego što smo planirali. Zaista uvijek dobar odziv, sreda nam je tu za humanost. U tom periodu imat ćemo i sitne poklone za davaoce krvi, upravo ne znam da li smem da pomenem, jedna od kompanija nam je upravo za davaoce na celoj teritoriji Srbije poklonila te sitne poklončiće, pa eto, stići će i do nas i do naših davaoca krvi, a opet je prilika da zaista svakodnevno i vršimo apel ka onim ljudima koji su punoletni, koji su zdravi, koji mogu dođu i izaberu jednu sredu u godinu. Zaista nije teško biti human, pomoći sebi, pomoći drugima. Danas nije bilo domaćina akcija, ali to nema nikakve veze jer su naši sugrađani izabrali ovu sredu i došli u Crveni krst. Što se tiče krvnih grupa, sve su potrebne i ni jedna neće biti višak. Naredni dani biće i posebni za Crveni krst jer se obeležava njihova nedelja koja će započeti akcijom dobrovoljnog davanja krvi, a istom tom akcijom nedelju dana kasnije će se i završiti.